Šta radiš, dragi? Čitam novine, u stvari dosađujem se. A kako možeš da čitaš novine i dosađuješ se? Zato što stalno je sve jedno isto piše. Znaš da ti tasti da su opet u Nemačku? Ova! Pa ništa, bre, kaži mu, ajde da ti kupi neki poklon. I za mene nešto isto. Znaš što mu kažem da kupi? 2 jaja. Pa šta će nam 2 jaja? Pa misliš šta nam je dono prošli put uz ova 2 jaja da kompletiramo, razumeš? Kakav je idiot vaš. Šta majke ti radi on? Objasni samo mi reci šta radi. Tuta. Pa tuta. Pa broj mušice. Broj mušice. Šta pobimo te mušice, čovječe? Šta ima onda broj mušice? Pa broj, bre, brate, da vidi koliko ima, znaš, ima u apoteku ovaj prašak za mušice koji se treba naprska, ali ima za 500 mušice ima do 1000 mušice, sad ovaj za 500 je 100 dinara, a ovaj je 300 dinara, znači malo mi nelogično. Što da dam 300 dinara za 1000 ako imamo manje od 500? Uznem 100 dinara, uštedim 200 dinara. Sad štediš majke ti na prašku, pa dokle smo došli? Šta ti je, bre? Pa ti, bre, nisi normalno, kupi, bre, prašak, bre, da ubijemo, bre, to da pobijemo tu gamat, bre, gotova stvar, bre. Čovječe, ti štediš, bre, na prašku, bre. Ajde, bre, malim se. Od kad sam se za tebe oženio, to jest kad se ti udala za mene, moraš štedim i na prašak. Pa koliko košta one tvoje džunđivo, oni vizoni, bizoni, ja ne znam više kako se zovu ni parfemi. De Vita, de Gani, de Giuni, Gianni Versace, gaće, šta ono, ja i ne znam da izgovorim, Gugući. Pa na tu stranu ćeš da sediš. Pa na mušice. Hoćeš ovakvu ženu, a neće platiš. Hoću da platim, ali za mušice neću da platim. Za tebe, brate, plaćam. Šta hoćeš, bre, od mene? Izbrili gi, bre, Tuto. Tuto, dođi vamo, majke ti. Znači, dođi vamo, odmah. Šta radiš? Pobroj mušice, prebrojavamo kao što smo se dogovorili. I tako, baš imam posla previše, znaš. Ozbiljno. Biješ muve pola sata tamo, majke ti. Ne, ja ih samo prebrojavam. Pa čovječ, imaš prašak, neki nešto, šta imaš? Čime, možda ubiješ muve nečim drugim, majke ti. Ne vidi, mene je Gabza rekao da ih prebrojim. Sad ovako da si objasnim jednu stvar, gledaj. Zoki, kad obrio brkove, ja uopšte ne mogu da ga raspoznam od Stanojla. Stanojlo nosi pantalone na tregere. I što me sve pobrkole, Jorge Juanjo, onih sveću na veće soli. I znaš, kad izađe Dragica, i da pojavi se bez brkova Zoki, ja se totalno pobrkam i sad se stigo do 38, mislim da ih ima 26. Pa ti si to kao dao imena mu, ono, majke. Pa naravno sam dao imena, kako druga si da ih popamtim. Ovako sve sad belezim, bolim 3 dana, poludeo sam na asista, bre. A neki sprej, na primjer, pošto ovo moderno doba nije ovo 12. vek. Nešto sprej, lepo, pobiješ tu gamad i gotova stvar. Može sprej. Može. Pa što niste rekli, pa ja imam sprej. Pa što čekaš onda? Pa nisam znao, vi se mene rekli sa praskom. A sprej, ja imam specijalan sprej koji može da ubiva specijalno muve. Hoćete da mi ispričam kako? Čije sprej? Sprej je bugarski, ali ima neke komponente iz Portugalije. Da ispričam, mislim, na koji način to funkcioniše. Evo ovako. Ajde. Leti musita. Leti muva. Sleti. Brzo. Ustremi crnjol, pazi, mora se slunjas. Ne možeš ti bilo kako vađeš muv, ona će da ode. Sad na motorci nemaju da se slunjas. Ovako, vidi. Skroz uvaciš muštu. Kad ju hvaciš, stegne si jako za nogice, ne dadi da ona leđi ili ona vaće. Isto pasi u jedno krilo, postaviš ću pas drugo krilo i uzmeš sprej i jako ju naprska s oči. Ona se zanesvesti onda i ugine, eto. Ako ja uvatim sa ruke mušicu ovako, pa ja mogu da je stucam i da je ubijem, šta ima da je bacam sprej u oči? Može tako da je ubiješ, ali ovako je sa sprejem. Tuto, da pitam na tebe nešto, jesi bio ti skoro na odmor? Na odmor? Na odmor. Pa naravno da nisam, kad sam bio. Mora da ide. Ja ti dam 15 dana. I da, brate, odmoriš malo. Odmori, brate, idi, gledaj zunzari, gledaj u prirodu, gledaj, razumiješ? Njega Stanisa, deda, mora da gozim. Dobre. Stanisa, Zoki, deda, čekaj. Odi, odi, neki se.